Devojka iz Budve raskrinkala Staniju i Jasmina. Đurđić nije jedini. Procurele nove šok informacije o Stanijinim aferama. U avionu je opet uhvaćena sa oženjenim čovekom. Stanija Dobrojević raskinula je sa verenikom Asminom Đurđićem nakon što se otkrilo da je oženjen Aneli Ahmić, učesnicom Elite. Starleta je, kada je izbila afera, bila na odmoru sa verenikom u Crnoj Gori. Njih dvoje su se posle nekoliko dana spakovali. Stanija se samo dan zadržala u Beogradu, a već i juče napustila Srbiju. Sada se oglasila i frizerka iz Budve, koja nije toliko upućena u dramu koja trese Srbiju od kada je počela Elita. Ne gledam reality, nisam ni znala da je počela nova sezona. Zvala me žena i rekla da će platiti koliko god treba samo da uleti u neki termin da joj se sredi frizura. Šokirala sam se kada se pojavila Stanija. Sa njom je bio neki malo krupniji, da ne kažem puniji čovek. Mislila sam da joj je obezbeđenje iskreno jer je sedeo i ćutao i cupkao nogom sve vreme od nervoze. I Stanija je bila baš nervozna. Čak me pitala da li može da pogleda neke emisije na telefonu dok je feniram. Pustila je reality. Pamtim onaj 100. Otkrila je žena iz Budve. Stanija je uzdisala kao da je nešto muči. U jednom trenutku joj je taj čovek rekao da će neku ženu da odvede na poligraf, da se ona, tačnije Stanija, uveri da je sve laž što priča. Na kraju je platio frizuru taj čovek, a ona je izašla i otišla bez njega. Tek sam kasnije ukucala Stanija na vestima i šokirala se da je zapravo sa tim čovekom u vezi. Završila je gospođa iz Budve, gde su Stanija i Jasmin boravili u trenutku kada je Aneli iznela optužbe na račun poznate starlete. A na Instagram profilu Aneli Ahmić neprestano cure nove informacije o aferi koja je postala goruća tema svih medija. Sada su procurele nove informacije o Stanijinim aferama sa oženjenim muškarcem. Stanija je i u Rumi imala oženjenog. Taj stan koji pokazuje nije platila ceo investitoru. To cela Ruma zna. Stanija je u Rumi bila sa oženjenim od kog je uzela stan. Njega Lepi Mića pominje u klipu o Aneli. Taj stan nije ni isplatila. Takođe joj je on opremio stan. Plaćala mu je u hotelima i spa. Posle ga ucenjivala da će sve reći ženi. Piše u porukama koje su objavljene na Anelinom profilu. Dobrojevićeva je i u emisiji Amidži Show naglasila da nikada nije svesno bila sa zauzetim muškarcem. Da li si nekada svesno bila u vezi sa oženjenim? Glasilo je pitanje. Nisam svesno. Da sam znala da je oženjen, nisam, ali sam saznavala kada su me muvali da su oženjeni, rekla je Stanija. Ona se tom prilikom dotakla i afere sa fudbalerom Gojkom Kačarom, sa kojim je započela vezu u trenutku dok je imao verenicu, pevačicu i voditeljku Enu Popov. Stanija je opet ispričala da ni za Enu nije znala, kao što sada govori i za Aneli. Asmin nije jedini zauzeti sa kojim sam bila. To je bio fudbaler. On je imao verenicu, Enu Popov, a ja to isto nisam znala. Kasnije sam saznala, rekla je Dobrojevićeva u Amidžiju. Ona je jednom prilikom detaljnije ispričala situaciju sa Kačarom. Pozdrav za Gojka, da se ne ljuti što ću sada ispričati. Dopisivali smo se 2 meseca preko Facebooka. On je tada bio na svetskom prvenstvu u Južnoj Africi, a ja u Americi. Počeli smo da se zabavljamo čim smo se vratili u Srbiju i posle 2 nedelje otišli smo u Hrvatsku, pričala je ona i dodala. Na kraju smo na taj meč otišli u ne baš najboljim odnosima. Čak sam i ja kasnila. Dešava se da smo bili uslikani. Tada sam bila anonimna u javnosti.
Mi se vraćamo u Srbiju, a na svim naslovnim stranama Kačar i ja. Ali na svim naslovnim stranama su naslovi Kačar prevario verenicu. Koju crnu verenicu? Nisam ni znala za to kada su me zvali novinari. Ja sva bitna. A kada su me pitali da li znam da je veren za Enu Popov, ja mislim, koja bre Ena Popov? Tu je nastao haos. Ja sam mu ga napravila. Posle sam čula da je on Eni rekao da ga odveze na neku stanicu, odakle je išao u Split, a u stvari on je po mene došao u kolima. Međutim, Stanija je juče otišla u Kinu. Ona je prvo odletela za Dohu, gde će sledećim letom ići dalje, a sa njom u avionu je Petaras Popović, poznatiji kao Peca Viagra, koji je u vanbračnoj zajednici s Aleksandrom Subotić. Na istom letu je i njegov rođeni brat. Avion za Dohu, u kom su Stanija i Peca Viagra iz Beograda, je poleteo juče u 13:32, a svi se pitaju šta se krije iza ovog zagonetnog puta. Povodom ove situacije oglasila se Stanija i otkrila šta se desilo i otkud ona sa vanbračnim suprugom Aleksandre Subotić, svoje bivše reality koleginice. Ja sam sama trenutno na mom letu. Pored mene sede ljudi koje ne poznajem. Stranci su. Apsolutno nisam nikoga vidjela na ovom letu poznatog. Kažem vam, do mene stranci sede. Mogu i da vam slikam, uveravala je Stanija novinare koji su je pozvali pre poletanja aviona, koja je potom objasnila zbog čega se uputila u Kinu, samo dan nakon gostovanja u emisiji Amidži Show. Idem u Kinu poslovno, tamo su fabrike gde se radi moja kolekcija. Sve sam stopirala. Bila sam 2 nedelje u Majamiju, pa Crna Gora i ovde. 2 nedelje potpunog haosa, rekla je Stanija, onda otkrila i da li je između nje i Jasmina došlo do pomirenja posle njenog gostovanja kod Ognjena Amidžića. Ne, nismo se pomirili, pisao mi je noćas, ali stvarno nije došlo do pomirenja. Treba mi sada da budem malo sama, da saberem misli i da ih očistim od svega, rekla je Stanija.